Mi smo sada u praktičnoj završnici, u toj, kako sam je nazvala, šestoj fazi, za koju sam u knjizi napisala da će konačnica Trećeg svetskog rata početi onda kada Izrael napadne Irak. To sam pisala 2012. godine. 22. i 23. septembra će se potpisati pakt za budućnost i vanrednu planetarnu situaciju. Upozorila da se, kako je čini mi se rekla, epidemija COVID-a širi Evropu. Mogu reći da će ovoga puta biti gore nego prošli put. U agendama Zapada zacrtano da Srbi treba da nestanu do 2030. godine. Da će Izrael nestati i da će se tu formirati nova država pod starim nazivom Judeja. Nisu samo neki retki duhovnici u Samadiju, ima i drugih koji koriste to Samadi stanje, a to je stanje kada se napusti fizičko telo i ono je u jednom dubokom stanju hibernacije. A nama više ne trebaju proroci. Mi smo rasa koja je potrebno da sama evoluira bez ičije pomoći. Što se tiče početka rata, on se praktično očekuje. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to sada niste uradili, kliknite na subscribe da vidite i buduće emisije. Moja današnja gošća, uvijek mi je drago da se sa njom čujem i vidim, Njegoslava Lela Grabovac. Ona je inače diplomirani ekonomista, pisac i novinar i u ovoj emisiji čućete o njenim knjigama u kojima je dosta toga rečeno što se naknadno desilo. Dakle, prvo je Lela pisala, a onda se to i dogodilo. A također i na mom kanalu one neke stvari koje je pričala kasnije su se i obistinile. Ja ću svakako ostaviti dole njenu mail adresu, Facebook, YouTube, tako da možete i Lelu da zapratite i kontaktirate, a ispod tih linkova koji će biti u opisu ovog videa naćete i profine društvene mreže, pa zapratite me tamo na Viberu, Telegramu, Facebooku i Instagramu. Lela, uvijek mi je drago, dobrodošla u novu emisiju. Neću reći onaj stari pozdrav, bolje te našla, ali svakako se uvijek radujem našem susretu i pogotovo tvojim pratiocima za koje ne znam koliko prate moja videa. Mislim da dosta prate i verujem da ste dosta i zapratili zahvaljujući ovim emisijama i to je super. Evo, mi ćemo pričati sada, pa dotaknut ćemo sve ove teme, šta sada aktualno dešava i u kojoj meri će te stvari uticati na nas same, na obične ljude. I eto, pitaću Lelu o protestima, o ovom ratu i ovim novim ratovima, kad bi to i kako bi to moglo da izgleda. Pričat ćemo i o toj eventualna, nego je već krenula ta pandemija. Već se ljudi testiraju uveliko u Americi, imaju li, nemaju li te majmunske boginje i tako dalje. Dakle, dotaći ćemo sve, a onda ću negde pri kraju videa pitati neka i ezoterijska pitanja Lelu, tako da biće to zanimljivo. Savjetujem da ostanete s nama do kraja. Evo, Lela, prvo moje pitanje je, ako možeš da podeliš sa nama tvoje mišljenje o protestima protiv iskopavanja litijuma i generalno o toj situaciji u našoj zemlji sada? Pa, onima koji me prate je poznato da ja nisam zagovornik protesta. Mnogima sam to detaljno objašnjavala na mojim prezentacijama i onda su shvatili o čemu je reč. Mislim da bi bilo dobro da na ovaj način bar uputim deo slušalaca koji možda nisu se susretali sa ovakvim stavovima. Zašto upozoravam u videima da se to ne radi? Zato što su svi ti skupovi uvek pod prismotrom obaveštajnih službi
i vlasti koje u te svrhe šalju uvek svoje provokatore, a to su razne grupe, to su razni navijači, pogotovo nogometni navijači, zvezdaši, partizanovci, zatim bajkerski klubovi i druge kriminalne grupe, koje će samo na jedan mig uvek moći da preokrenu situaciju i izazovu obračune. Onda, kada dođe do tih obračuna, sledi to medijsko izvrgavanje ruglu organizatora protesta, a za ovaj posljednji protest sam u videu neposredno pre nego što će se održati upozorila da pre svega nije organizovan na adekvatnom mestu. Zatim da oni koji su organizatori nisu istinski borci protiv iskopavanja litijuma, zatim da će to sve biti iskorišćeno u političke svrhe. Verujem da oni koji su me slušali nije im palo na pamet da odu na taj protest, ali upravo sve što sam rekla došlo je do zloupotrebe u političke svrhe. Obično kažem da ne volim da uvek budem u pravu, ali retko je da nisam u pravu. Naravno, sve je to iskoristio Đilas i svi izdajnici roda svoga koji jedva čekaju da ponovo dođu na vlast i da odmah, šta bi se dogodilo, odmah bi potpisali nezavisnost Kosova. Ono što se i dogodilo jeste upravo da se ceo skup do kraja izvrgao ruglu, da je rečeno čak da narod nije protiv iskopavanja, nego su to skupovi koji su upotrebljeni samo za rušenje vlasti. Jer vidite kako dolazi lako do zamena teza i sve se obesmisli i izgubi smisao. Ovako kada govorim, ja znam da oni koji me prate znaju da ja uvek govorim povezane stvari i uvek kažu kada vi govorite onda je sve jasno. Naravno, taj neuspeh antilitijumskih protesta je prilično uzdrmao opoziciju jer se pokazalo da oni uopšte nemaju ideja, posebno da nemaju kritičnu masu da urade to što su mislili da urade, a bez obzira na svu ovu, mogu reći, nezrelu situaciju prilično, CIA je naredila da oni nikako ne smeju prestati sa protestima. Cilj Zapada u ovom trenutku je destabilizacija Srbije, a ja ću ponoviti ono što sam rekla i u svom videu. Sada nije vreme za rušenje vlasti. Govorim o ovom trenutku, jer oni to uvek rade kroz istoriju onda kada je Rusija u velikom problemu. Da je to tako, postoji i izjava Marije Zaharove, portparola Ministarstva spoljnih poslova Rusije, koja je rekla da Rusija ne podržava te proteste. Potrebno je sve osluškivati, a ti znaš da ja pratim sve moguće vesti, tako da kada se sve to lepo uveže, onda se dobija potpuna slika. Ja sam u 2-3 poslednja videa, čini mi se, govorila da jadarit nije cilj svega ovoga što se događa, da nije u pitanju litijum, da je pre u pitanju kriptonit, pa sam objašnjavala i to, ali pre svega po meni najveći novac bi doneo bor, element bor. Naravno, postoji tu još nešto, reći ću ga onako lepo u jednoj zagoneci,
da dijamanti nisu samo ženin najbolji prijatelj. Mnogo toga je tu nepoznanica. Također sam u videima isticala da niko ne zna šta je potpisano. Ono što je tragedija i što se već događa jeste činjenica da bušenje samo na par stotina metara na površinu izbacuje mnogobrojne otrove kojima posle treba čak i do 1000 godina da se razgradi. Vidjet ćete zbog čega pričam o svemu ovome. U dolini Jadra već sada je izbušeno, koliko ja znam, negde preko 500 bušotina. Svašta je izbačeno na površinu, ta otrovna jezerca. A negde kada sam proletos, to je bio mart, čini mi se, kraj marta, kada sam govorila o Srbiji u dva velika videa, kada je tema bila samo Srbija, tada sam govorila o eksploataciji na Homolju. Na Homolju mnogi ne znaju da je mnogo još, da je još kritičnija situacija nego u Jadru, da je tamo izbušeno preko 1500 bušotina. Te, kako oni kažu, isplake, ta mala jezerca su ograđena sa ogradicom od 30-40 santimetara. To može da preskoči stoka bez problema. I zato po Homolju se žale seljaci da im stoka masovno umire. Te gomile jezercadi će ostati tako, nikog ne interesuje kako će se to ukloniti, kako će se očistiti toliko zagađeno zemljište. Homolje je bio ponos istočne Srbije, čistote, lepote, koje je već malte ne zaraženo i nastavlja se sa bušotinama i dalje. To su kao sve radovi za ispitivanje, ko zna šta oni ispituju, vrše i traže po tim našim planinama. Zatim, ono što je tužno je činjenica, na primjer, da na Homolju iskopavanja vrši kompanija Dandi. Ta kompanija je sve više nego što je kompanija. To je praktično jedan politički konglomerat. Ono što se priča u vladi da će Srbi se obogatiti sa ovim iskopavanjima nije tačno. Jer u ovim iskopavanjima Dandi kompanije na Homolju rade sve Rumuni koji ne znaju naš jezik i koji ne govore ništa. Znači ništa od priče da će se obogatiti naš narod. Oni nisu ti koji će bilo šta tim kompanijama moći da uslove. Idemo dalje. Također je laž da je iskopavanje litijuma spas za Srbiju. Ovo sam pričala u videima, ali ko nije gledao, ponovit ću i za one druge koji treba da čuju. Litijum je već prevaziđena tehnologija. Već nekih godinu i po dana Kinezi u svoja kola ne ugrađuju više litijumske baterije, nego natrijumske baterije, koje su daleko jeftinije i isplativije. Znači godinu i po dana već oni koji su najveći proizvođači električnih kola litijumske baterije ni ne upotrebljavaju. Skladišta u svetu su ih prepuna. Problem kod litijumskih baterija je to što su one vrlo zapaljive. Čak sam dobila podatak da u Americi električnim kolima ne daju da ih parkiraju
u javnim parkiralištima, jer je često dolazilo do požara koji su zahvatili ogroman broj automobila, a ono što je najgore, litijum se teško gasi. Nedavno je i u Rusiji izbio požar u fabrici za proizvodnju litijumskih baterija koji su s mukom ugasili. Ono što sam također isticala u videima jeste činjenica da vađenje litijuma iz škriljaca, što bi kod nas bio slučaj, jeste nešto što potpuno nije isplativo, a pogotovo što tehnologija za takvu eksploataciju litijuma ne postoji. Tako da je to velika priča, a uz to kaže se da bi iskopavanja počela tek za 2 godine. Zato oni sad vrše ispitivanja, pa za 2 godine bismo čuli šta bi oni tu eksploatisali. To je ono što ja kažem, svi prave proteste, a niko ne zna ni o čemu se tu radi. Ti znaš da ja nešto što radim sve temeljno i istražim pre nego što razgovaram o takvim temama. Naravno, Nemci posebno pritiskaju, zato je dolazio Scholz u posetu Vučiću, jer oni kod nas važe za najveće investitore, pa se osjećaju nekako posebno povlašćenima. Namrnuću ovdje istaći neke činjenice za koje ćete vidjeti da su važne. Nemci su naši vekovni neprijatelji. Oni dobro znaju da sede na srpskoj teritoriji od davnina. U svojoj 3. knjizi pišem o tome na čijoj zemlji sede. To je knjiga posvećena novijoj istoriji od potopa Atlantide pa na ovamo 12.500 godina. Oni su ti koji su zagovornici nastavka i forsiranja Rimskog carstva, odnosno produžetka 4. Rajha, a najveće su sluge bolesnim oligarsima koji, kako ja kažem, su sami sebe proglasili vladarima sveta. Ovo govorim iz razloga što je već, bar za mene i moje pratioce, javna tajna, da je u agendama Zapada zacrtano da Srbi treba da nestanu do 2030. godine. Trovanje srca Srbije, jer to je većinom Šumadija i prebogat i prelep kraj Srbije, a pre svega i to je bio kraj u kom su se uvek vekovima dizale prve bune. Ako se neki pitaju kako bi izgledala ta Šumadija posle ovih iskopavanja, ne moraju ići nigde dalje, neka pogledaju slike Bora i Majdanpeka. Nema potrebe da idu ni na Mars, imaju predele Marsa upravo ovdje. Dovoljno je da kažem samo te slike, ne treba da govorim ni o čemu drugo. Bojim se da se gušimo i u jalovini od povećane eksploatacije uglja, jer Nemci od nas zahtevaju ugalj za njihove elektrane. Što se tiče ovog nagađanja oko iskopavanja, Nemci imaju neki manji udeo u Rio Tintu i znate da kada je dolazio Scholz, prvo što je dolazio u gluvo doba posle ponoći, pa je na aerodromu dugo zadržan, da ne kažem, obojica su dobili po ušima od Amerikanaca da se ne petljaju u stvari za koje, mogu slobodno reći, nisu nadležni. Tako da je onda tu ugovor propao, potpisali su neka pisma o namerama i tako se sve neslavno završilo. Zašto vam ovo pričam? Jer
Ne radi se u tim protestima o tome da se obustave iskopavanje, već da se traži raskid ugovora potpuno. Nikakve obustave iskopavanja, ne mogu oni sprečiti iskopavanja za nešto za što postoje dozvole za iskopavanja, nego raskid kompletan ugovora, koliko god da košta državu, a zna se koliko košta, ništa to nije tajna, i naravno ugovora za Homolje, pre svega za ove dve destinacije. A naravno, ja nisam protiv rudarenja, nego sam protiv rudarenja koje vrše strane kompanije. To je ogromna razlika. I nema priča onda, jao, vratit će se Srbija u srednji vek, hoće sve da zaustave. Ne. Nije reč o tome, ali to treba naglasiti narodu da zna razliku. Šta je tu još problem? Upravo je problem potpisivanje memoranduma o razumevanju sa Evropskom unijom, koji sam ja ranije spominjala, u kom znaš i sam da će se forsirati zelena agenda. Jadarit u okviru te celokupne priče je politički projekat za koji kažu i pojedinci iz naše vlasti da ima ogroman značaj za našu diplomatiju. Nadam se da ćete dobro shvatiti ko se tu pita. Ali svakako je narod taj koji treba da da svoj glas, ali to sve treba da se učini na jedan vrlo kvalitetan način. To mora biti opšti, masovni pokret, ali pokret koji će voditi pravi pojedinci i koji ne samo da će voditi pokret protiv ovoga, nego pokret, sveukupni pokret i protiv rušenja vlasti i protiv svega ovoga što je ova vlast donela zemlji, ali sa jasnim vođama koje imaju programe za rešavanje svih tih gorućih problema. Takav veliki, opšti, sveukupni narodni skup ću podržati. Sve ovo drugo ne. Apsolutno se slažem, Lela. Evo, sledeće što bih volio da čujem od tebe je taj potencijalni novi sukob i novi rat, ajde kažemo samo što nije izbio, između Izraela i Irana. Tu se stvari su se poprilično zakovitlale. Takođe je nešto slično između Kine i Tajvana. Šta će po tebi tu biti? I ako dođe do sukoba, to znači da ćemo imati jednu veliku krizu, obzirom da će se naljutiti i narogušiti ti muslimani tamo, ne tamo nego ovde u Evropi, naročito u zapadnoj Evropi, i da bi onda oni mogli da organizuju neke nove napade, možda građanske ratove i tako. Šta misliš o svemu ovom? Ja o ovim sukobima pričam u svojim videima. Pričam vrlo detaljno, pa slobodno ću pozvati pratioce da poslušaju bar nekih 2-3 poslednja videa, mnogo toga će im biti jasnije, jer zaista ne želim baš da prepričavam videa koja su itekako opširna. Evo, poslednji video mi je bio sat i 50 minuta, nisam mogla manje, ali sam samo pričala o krizama u svetu. Samo maltene skoro je sve bila ta tema i obradila sam upravo sve te ratove ponovo. Ali reći ću da tu ima mnogo elemenata. Ti zapadni oligarsi, za koje mi najčešće volimo da kažemo duboka država, ali oni to u suštini nisu, reći je o nekih bogatih 500 porodica sveukupno, oni žele da ostvare po svaku cenu svoj cilj, a to je vladavina celim čovečanstvom. Oni vode ovaj
kako sam ga nazvala u jednom od videa, svetski šou. To su većinom cionističke porodice koje vole za sebe da kažu da vuku poreklo od starog Egipta i naravno Kabale. Ovo pripada samo onim zaista porodicama na vrhu piramide, ne naravno za sve. Oni su ti koji neće odustati od cilja koji sam navela, pa čak i po cenu sopstvenog života. Znači, u stanju su da gurnu celu planetu u vatru samo da bi oni opstali. Izvinjavam se, moram grlom se sušiti. Da, samo polako. Dakle, uglavnom cionisti. Uglavnom govorim o vodećim porodicama. Ovo drugo je većinom hazarska porodice koje pripadaju više hazarskoj mafiji, koji su, što bismo rekli, izvođači radova, a ne vođe. Naravno, da bi ostali na vlasti, oni u ovom trenutku trebaju što više sukoba u svetu, i oni to i čine u svakom trenutku. Još u prvoj knjizi iz 2012. godine sam opisala da će treći svetski rat biti vođen u šest faza. Tada sam opisala da je ta prva faza počela sa rasturanjem naše bivše Jugoslavije, onda se krenulo preko obojenih revolucija Afrike, Bliskog istoka, pa ratova, pa tako dalje. Mi smo sada u praktičnoj završnici, u toj, kako sam je nazvala, šestoj fazi, za koju sam u knjizi napisala da će konačnica Trećeg svetskog rata početi onda kada Izrael napadne Iran. To sam pisala 2012. godine. Ovo želim da naglasim da znate da se ništa ne planira ad hoc. Sve su to stari postojeći planovi koji se samo razrađuju i nadograđuju. Što se tiče ovog rata Izraela i Irana, o kom sada pričamo, on je za mene praktično započeo onim napadom Izraela na iranski konzulat u Damasku, kada su ubijena ona tri generala i nekih 18 službenika konzulata. Za svaku zemlju koja drži do sebe odgovor na tako nešto mora da postoji. Iran, što se tiče odgovora, delovao je veoma uzdržano. Čak su upozorili Izrael 72 sata pre napada. Ono što tada, dok se sve to događalo, nije se znalo i bilo je nepoznanica, a evo sada ćete čuti, moji pratioci su već čuli, to je da ću vam sada reći šta su oni u stvari gađali. Zapad je to predstavio kao potpuni poraz, ništa, propala akcija. Međutim, vi znate da smo gledali slike Irana, da su se Iranci beskrajno radovali i da tu nešto nije se uklapalo u zapadne izveštaje. Evo šta se dogodilo. Gađali su Golansku visoravan na kojoj se nalaze svi radarski i PVO sistemi Izraela. To je visoravan sa kojoj oni posmatraju ceo Bliski istok šta se događa. Tu je i njihov onaj projekat Ešalon ili svevideće oko, sve se nalazi tu. Iran je tada poslao, koliko se sećam, neki 301 dron. Svi znamo da tim dronovima je trebalo 4-5 sati da stignu do Izraela i da je Izrael imao, pošto osmatra sa Golanske visoravni, i te kako vremena da se pripremi da odbije te napade. Iranci su znali da će oni
srušiti skoro sve te dronove, ali njihova pobjeda nije bila u tome, nego oni su pomoću tog velikog broja dronova uspeli da otkriju izraelske PVO sisteme tačno na mestima sa kojih su delovali. Oni su to i želeli da postignu. Još nešto, sedam raketa koje su poslali, od više raketa, sedam raketa je probilo tu njihovu neprobojnu kupolu i oni su tačno gađali tri njihove vojne baze. Njima nije također bio cilj da u tim bazama naprave štetu i nije napravljena neka veća šteta, ali je to bio samo pokazatelj Izraelu da su oni u stanju da tačno pogode zacrtane ciljeve. Čak u pretposlednjem videu navodim izjavu jednog iranskog pripadnika specijalne policije koji kaže da sva izraelska preduzeća i sve što im je vredno, oni čak navode i u koliko milijardi, rekli su da je moguće oboriti za pola sata. E sad, ovako kad pričam, vidi se da su oni u stvari vrlo smišljeno radili tu akciju, ali kada su je završili, tada se izdalo se zvanično saopštenje da Iran je završio sukob i da oni neće počinjati bilo kakav drugi sukob ukoliko Izrael ne napadne njih. Šta se umeđu vremenu događalo? SAD imaju još uvek tri svoje baze, vojne baze u Iraku na samoj granici. Iran je nedavno napao jednu bazu SAD-a u Iraku. To je bio toliko iznenadan napad da PVO sistem nije ni delovao uopšte na njih. Poginula su dva vojnika i čini mi se nekih osam vojnika je bilo ranjeno. O čemu se ovde radi? To je opet upozorenje, jer nije neka velika vojna akcija. Ona se ne izvodi na takav način. Jel? Šta su ovde želeli da, što kažu, šta je pisac želeo da kaže ovim napadom? To je u stvari samo bila odmazda Irana za ubistvo vođe Hamasa i to usred Teherana 31. jula. Bilo je to na svim vestima, ubijen je Ismail Hanije. Međutim, ubijen je još jedan vođa, ali vođa libanskog Hezbolaha Fuad Shukra. Znači, dve velike vođe su ubijene od strane izraelske vojske. E, pošto je to Izrael uradio, odmah su krenula spinovanja o kojima je izveštavao Jeruzalem Post. Onda su objašnjavali navodno da će Iran napasti Izrael 8. avgusta, pa su čak govorili da će to biti u 4 ujutro, međutim ništa od toga se nije dogodilo. Ali ono što stvarno se jeste dogodilo, to je da je iranski vrhovni vođa, a mi znamo da je on u stvari glavni vođa Irana, Ajatolah Homeini, je izdao naređenje da se izvede napad na Izrael. On je to i preneo, sećate se da je Viktor Orban bio na toj specijalnoj turneji, on je to preneo i Viktoru Orbanu, a preneo je i Macronu u telefonskom razgovoru. Međutim, novi iranski premijer Masud Pezeškijan
je mnogo uzdržaniji i blaži u svojim izjavama, ali ono što je uradio odmah po stupanju na dužnost je velika stvar. On je vratio Mohameda Eslamija na mesto šefa organizacije za atomsku energiju Irana. Odmah nakon vraćanja Eslamija na tu funkciju, iranska mornarica je dobila više od 2600 projektila u svoj sastav. Tu u Iranu imate i sada uticaj raznih grupa koje su vrlo moćne. Revolucionarna garda Irana kao posebna grupa, ona traži veoma žestok napad. Međutim, oni su izuzetno jaka organizacija jer oni praktično raspolažu polovinom iranske industrije i imaju ogroman kapital iza sebe. Znate da što se tiče Zapada, oni taj rat očekuju svakog trenutka, pa da je sada obustavljeni su letovi za Tel Aviv, obustavljeni su letovi za Bejrut i za Teheran. E sad, Tel Aviv i Bejrut imaju zatvorene vazdušne prostore, Teheran svoj vazdušni prostor nije zatvorio. Zapad je odmah posle ovog poteza dao, kako ja volim da kažem, njihovu fantastičnu diplomatsku izjavu, da će Iran snositi svu odgovornost za svaku akciju koju preduzme. Odmah se lepo oslobode odgovornosti za sve, prebace lopticu u tuđe dvorište i sve je ok. Naravno, ovo su izjavili zato što je Iran dao izjavu da on ima, odnosno da zadržava svoje pravo na odmazdu. A oni u svom lepom maniru će uvek naći načina da se potrude da mu obezbede to pravo na odmazdu. To su te čuvene false flag i sve ostalo što se radi, kao i naše markale i ostalo, jel? I ova stradanja u... Ja, ostao mi je mozak. Srebrenici i to... To su sve te false flag, njihove čuvene zastave, naprave problem i onda manipulišu njime. Što se tiče početka rata, on se praktično očekuje svakoga dana. Iskreno, lično, ja sam u videima najavila da ga ne očekujem baš tako brzo, jer Iran će se truditi da odugovlači što više, jer potrebno mu je vreme za pripreme. Vreme za pripreme je potrebno i obema stranama, ali lično smatram da će SAD biti taj prvi okidač koji će krenuti u tu žestoku osvetu koju su najavili za napad na njihovu bazu. Naravno, pored svevidećeg oka na Golanskoj visoravni i ešalon sistema koji sve prati svakog trenutka, sva dešavanja, tu je prisutna naravno i vojska SAD-a, specijalne trupe, pa čak i kosmičke snage. E sad vidite koliko se oni detaljno spremaju za taj sukob i šta sve uključuju, tako da neće to baš izbiti svakog trenutka, ali može da se desi svakog trenutka da se izazove neka situacija pa da to počne i bez namere obe strane. Neko treći sa strane može da uskoči u priču. Međutim, iranska misija pri Ujedinjenim nacijama je dala vrlo oštro upozorenje da bi napad na Liban mogao, kako su oni rekli, da pokrene rat uništenja.
najavili su da su moguće sve opcije i da mogu biti uključeni svi frontovi otpora. Upravo zbog ovog i govorim toliko frontova, to je jako teško kontrolisati. A bez obzira na svu ovu složenost situacije, Netanjahu je već, pa ima i desetak dana, izjavio da se sprema da napadne Liban. Bojim se da će Liban, koji je već stradao, pošto je dugi godina u ratovima sa Izraelom preko palestinskog pokreta i svega, Liban je već dovoljno razrušen, ali mislim da ovoga puta od Izraela i Amerike će zaista biti uništen. To je moj lični stav, jer tu će se uključiti i sve zapadne zemlje, pogotovo pored SAD-a i zemlje članice G7. Napadi, što se tiče samih napada, oni će se više izvoditi sa teritorija Libana i Jemena. Jemenski Huti su već praktično uveliko u ratu od početka napada Izraela na Gazu. Vi znate da su oni napali već negde preko 150 brodova koji su bili u službi Izraela i zapadnih zemalja i da to sve predstavlja njihovu odmazdu za genocid u Gazi. Čak se kaže da preko 90% kontejnerskog prevoza u Crvenom moru je potpuno obustavljen. Ono što je možda dobro znati za nepoznavaoce ovih dešavanja jeste da je Hezbolah više nego dvostruko jači od Hamasa. Za Hezbolah se kaže da imaju čak preko pola miliona različitih projektila. Sad se može sagledati koliko će to biti zaista žestok sukob ako krene i kad krene. Ne mogu reći ako, potpuno je izvesno, samo je pitanje kad. Ovdje klasičan rat svakako neće biti moguć. Iran i Izrael deli 1500-2000 km još preko morskih puteva, znači to će biti napadi, onako prosto rečeno, samo svim onim što leti. Ono što treba naglasiti kod Irana jeste da Iran ima podršku zemalja BRICS-a. Kina je otvoreno rekla da podržava Iran u svojoj borbi za očuvanje nezavisnosti i suvereniteta, a nova vest je da su Rusi ušli u Iran. Evo malo ekskluzive. Ovo je izjavio Larry Johnson, koji je analitičar CIA. Oni koji me prate znaju da ja pratim izveštaje svetskih obaveštajnih agencija, tako da je on izvestio o tome da je Iran dobio protiv vazdušne sisteme S-400 i sisteme za elektronsko praćenje od Rusa, ali pošto nema vremena, svakako sve ove sisteme će opsluživati vojni stručnjaci iz Rusije. Ovde je također poslat signal Zapadu da napad na Iran istovremeno će značiti i napad na Rusiju. U svom posljednjem ili pretposlednjem videu pod naslovom Svetska ratna pozornica, gde sam rekla da sam objasnila sva ova dešavanja, mislim da je to posljednji video u svetu, iznosim većinu naoružanja kojim raspolaže Iran, čime raspolaže Izrael i ono što pouzdano znam, a govorim već mesecima od kad je krenuo sukob u Gazi, a to je da će Izrael nestati
i da će se tu formirati nova država pod starim nazivom Judeja. To će biti rezultat ovoga rata. Da pređemo na rat Kine i Tajvana. Tu ću biti vrlo kratka. Odmah ću reći, neće ga biti. Mnogi pričaju o tome, ja kažem, neće ga biti. Ja sam čak u proličnim videima govorila o tome, jer je sve već dogovoreno i dogovoreno je mirno ujedinjenje sa Kinom, jer sa Tajvana su već otišli poslušnici oligarha ili duboke države Amerike, a što se tiče ovog sada hazarskog sastava, odnosno pre mogu reći baš tih visokih američkih oligarha, oni su Tajvan praktično prodali u zamenu za podršku Kine. Tako da je to završena stvar o kojoj drugi ne govore na ovaj način. A ja evo još od proleća pričam rata sa Tajvanom. Neće biti. Sljedeće je bila ogromna kriza, čini mi se, jel? Da će nastati... Da, tu... kako će to uticati? Da, da. Ogromnu krizu sam objasnila također, čini mi se, u pretprošlom videu. Kompletno šta se dogodilo na berzanskim tržištima sveta, koji indeksi, koji zemalja su pali, sve je jako lepo objašnjeno i to ne želim sada da ponavljam. Reći ću samo da ova kriza koju sada nazivaju ogromna kriza, praktično za mene se vuče još od 2008. godine i ona je praktično sve do sada samo menjala svoj intenzitet, ništa više od toga. Tada je počeo taj prvi veliki finansijski slom banaka kada je bilo u svetu zapada vrlo hitno da se spašavaju banke i čak u prvoj knjizi postoji lekcija spašavanje banaka od država. Države su mogle da propadaju, ali banke ne. To je taj takozvani Lehman šok. Sve je objašnjeno još u prvoj knjizi, ali ova trenutna recesija u svetu koja sada traje i koja se događa prvenstveno i daleko više u svim zemljama zapadne alijanse nego na istoku, njega istok je potrefilo u vrlo malom procentu u odnosu na zapadne zemlje, jeste to da je došlo do pada pre svega proizvodnje u zemljama zapadnog sveta, a pad proizvodnje je bio izazvan nedostatkom sirovina, koje zbog ovakve situacije, prvenstveno kada je u pitanju rusko tržište, počevši od energenata i svih drugih resursa i sirovina i minerala, je pogotovo tržište Evrope vrlo unazadio. Došlo je do velikog zatvaranja malih i srednjih preduzeća. U prošlom videu sam pričala koliko se tih lanaca, robnih kuća, tržišnih centara i shopping centara zatvara u Evropi i po svetu. Tako da je to sve već uveliko znak duboke recesije koja je nastala u svetu. Što se tiče samog tog berzanskog šoka koji je bio pre, ajde sad, skoro dve nedelje, čini mi se, on je nastao više usled panike do koje je došlo zbog nekontrolisane prodaje akcija i poremećaja na tržištu novca. Ti poremećaji na tržištu novca su izazvani raznim kupovinama, pa evo reći ću, na primjer, ogroman šok je nastao dan pre pokušaja atentata na Trumpa, su ovi oligarsi pokupovali trilione dolara raznih akcija, pogotovo su pokupovali akcije Trumpa. Onda su nastale razne rupe, panika na berzama gde se prodavalo i začepljavale su se gubici i rupe
svakog trenutka, tako da je tu nastao baš veliki poremećaj. Naravno, panika je izazvana i ovom situacijom na Bliskom istoku i strahu od rata. Ne može se reći da ona nije jedan od velikih uzroka, ali po meni je najveći uzrok taj što je ceo svet prezadužen i svaka država ima svoje probleme. Ovo je toliko prenaduvan balon da on svakog trenutka može pući, a čini mi se da su se prve pukotine već pojavile. Eto. A ono za kraj što mogu reći kao posljednju rečenicu, recesije su u prošlosti uvek donosile ratove i stradanje. Sjajan, sjajan, sam sjajan ovaj kompletan odgovor na ovo pitanje. Evo, sljedeće što bih te pitao, Lela, je vezano za ovu pandemiju. Dakle, kao što sam već pomenuo, imamo sada već u Americi ljudi koji se testiraju, to su, tako reći, kilometarski redovi. Šta misliš o tome? Virus X, majmunske boginje, nova korona flirt, World Economic Forum zakazao summit sada za oktobar. Poznati umetnici otkazali mnoga svoja gostovanja, svoje turneje na zapadu preko 30 jako poznatih imena koji su eto otkazali te turneje. Ako opet krene ta pandemija, hoće li narod pristati na te mere? Ne znam koje sad mogu biti mere, zabrane ili koje čega već, ali kako ti gledaš, na narod? Kako će on reagovati na to sve i šta će biti što se toga tiče? Upravo o tome pričam već par meseci. A detaljno o celoj situaciji sam snimila nedavni video koji nosi naslov Pakt za budućnost i savjetujem pratiocima da pogledaju taj video. U njemu sam detaljno objasnila šta će se događati, a ovdje ću kratko reći da taj Pakt za budućnost detaljno objašnjava sve korake koji će biti preduzeti u naravno planu Zapada. Na 79. zasedanju Generalne skupštine UN-a, koje će se održati 22. i 23. septembra, će se potpisati Pakt za budućnost i vanrednu planetarnu situaciju. Bukvalno je to naziv dokumenta. Znači, dokument je pred Ujedinjenim nacijama. Ne pričam o da li možda i eventualno, nego o činjenicama. Naravno, tu već postoji nacrt svih protokola koji će se doneti i koji će morati da se slede. Tu je i planetarna platforma za hitne slučajeve koja će pre svega podrazumevati rešavanja koja su vezana za klimatske uticaje. Znači sve. A to kad čitate klimatske uticaje, to vam je CO2 i sve ostalo što su u agendama zacrtali. Zatim, vlade se kroz ta dokumenta pozivaju, kako oni kažu, da transformišu društva i ekonomije, da se obnovi ravnoteža između ljudi i planete. To sve ovako lepo zvuči zamršeno, što kažu da se vlasi ne dosete šta je u pitanju. Ali mogu reći da sve ono što uvek zvuči dobro za ljudski rod je upravo pogrešno. I tu uvek treba obratiti pažnju.
šta je ova lepa floskula po mom prevodu, u mom prevodu, ta lepa floskula te ravnoteže između ljudi i planete, mi znamo kako su oni zamislili tu ravnotežu između ljudi i planete sa onih pola milijarde, milijarda je previše, jeste u stvari posljednji pokušaj da zapad čovečanstvu nametne jednu svetsku tehnokratsku vladu. I ništa više od toga. Naravno da je potrebno da se sva javnost obavesti o ovim opasnostima koje su upućene državama, ali i svakom pojedincu ponaosob. SZO znamo svi da je pre svega nevladina organizacija, ali je toliko moćna da svetu može da nameće svoja pravila. Bill Gates i Svetska zdravstvena organizacija su nedavno pozvali vojsku da nasilno deluje da bi svet primao, kako sam ja to nazvala pod navodnicima, jel, opasna pomagala, da ne bi izgovarala onu reč. Naredili su čak vladama da izvrše mobilizaciju vojske, jer smatraju da je sumnja naroda u sve to već porasla. Čak su u pokušaju da se angažuje i policija, pa čak i vatrogasna društva i sve što može da se iskoristi za ovo. Znate šta mislim za čovečanstvo, bolje da ne izgovaram, svima je jasno šta želim misliti, ne želim da ugrožavam video. Jasno je šta im je namjera. Odbijanje ovoga, ovo dobro sada slušajte, za njih je čin agresije na koji se mora odgovoriti silom. I oni time sebi daju legitimno pravo da upotrebljavaju silu. A vi znate da je to, bar kada je u pitanju Srbija, kršenje člana 1 zakona. I naravno, za sve to ću reći kasnije, sve će to biti procesuirano, jer krši se preko 10 članova Ženevske konvencije, koji objašnjavam u svom posljednjem videu, čak i navodim neke članove, da sad ne bi, video bi trajalo, ne mogu sve to sada da objašnjavam, neka pogledaju, rekla sam kako se zove naziv videa, pa neka gledaju. A Tedros već, nažalost, traži proglašenje međunarodne vanredne situacije zbog pojave majmunskih boginja u Africi, u nekih par, kako on kaže, afričkih zemalja. Ja znam samo da se pojavila u Kongu, da je negde obolelo nekih 12-13 hiljada ljudi, da je umro neki manji broj, oko 580, ali za njih je to potpuno jasna situacija da može da se krene sa vanrednom situacijom. Što se tiče nas, na RTS-u sam nedavno, sasvim slučajno prošla, uključila televizor i baš čula rečenicu koja mi je trebala, a to je baš 7. avgusta u dnevniku je dr. Marija Van Kerkhove, koja je članica Svetskog ekonomskog foruma, upozorila da se, kako je čini mi se rekla, epidemija COVID-a širi Evropu. Mogu reći da će ovoga puta biti gore nego prošli put, ako sve ovo se usvoji i bude krenulo tim tokom, jer ovo je nešto što predviđa Zapad, pre svega što predviđa Svetski ekonomski forum i Svetski ekonomski forum i Svetska zdravstvena organizacija. Svetski ekonomski forum vam je Davos grupa.
oni su zagovornici svega ovoga i sve je pod njihovom dirigentskom palicom. Naravno, pretpostavljam da će se krenuti sa ucenama oko putovanja, posla, pa onda će se sve više i više stezati mere. Međutim, ono što mene u svemu ovome intrigira jeste ko će potpisati ovu Ujedinjenim nacijama, ovu vanrednu planetarnu situaciju, da li će potpisati samo zapadne zemlje ili će je potpisati i zemlje, kako ih ja nazivam, istočne alijanse, odnosno zemalja BRICS. Ukoliko je one potpišu, onda će to biti zaista tragedija. To je nešto u čemu sam ja u dilemi, ali to bi bio i veliki pokazatelj. Međutim, jedna lepa vest, da ne završimo baš ovako crno ovo pitanje, jeste to da u novom videu govorim o pokretanju novog Nürnberga 2. Najavljujem ga od zimus i već mi je bilo, već sam skoro i govorila, počinjem da sumnjam da će i biti Nürnberg 2. Međutim, krenuo je Nürnberg 2. Vrhovni sud Kanade vodi proces, vodi ga preko 1000 lekara i preko 10.000 medicinskog osoblja i stručnjaka pod rukovodstvom Rainera Fuelmiha. On je nemačko-američki advokat koji je dobio ogromne parnice, tako da ćemo videti ko će tu biti brži i da li će se uspeti sve ovo sprečiti na vreme. Evo jedna lepa utešna vest. A što se tiče onoga na kraju što ste me, ajde da ne volim da te persiram, mlađi si od mene, što si pitao da li će biti onih koji će prihvatiti ovu, ajde reći ću, opasnu prevaru, svakako da će ih biti. Nažalost, mnogo je onih koji neće biti u stanju da idu dalje. Da, da, da. Ovdje će se zaustaviti. I sad je tu pitanje samo koliko među tim ljudima, da li ima više onih koji jednostavno se boje i prihvataju i veruju sistemu, kada im sistem nudi rešenje u vidu... Teško je to odgovoriti, ali mislim... Ili ovi koji... Da će u odnosu na prošli put biti ih manje, ali da to ne znači da će biti mali broj. Eto, to je jedino što mogu reći na neki način. Ima puno onih koji su se osvestili, tako je, bit će ih manje, ovih koji će prihvatiti, ali ako budu uslovljeni... Zaista reći, ne mogu dalje. Hmm. A oni koji me prate znaju šta ja podrazumevam po tim kad kažem ne mogu dalje. Hmm. Sve ovo ima, koliko god to zvučalo na neki način pretenciozno, ima i neko svoje više značenje. Ma da, ma da. Eto, toliko, nećemo da se, da se očisti, da se nešto očisti. Kako može? Ko razume, shvatit će. Da, nešto treba se očisti. Okay. Čitam u posljednje vreme jednu knjigu Ernesta Muldaševa, Od koga smo postali, a znam da si ti dosta pisala o tome. Pa imam tri pitanja za tebe. Potičemo li od Atlantiđena? Postoje li ti neki duhovnici koji su u stanju samadija, to jest stanje gde su napustili telo na nekih 4 stepena Celzijusa, zato se i biraju te duboke pećine gde telo može na taj način da se najviše očuva, gde nije zamrznuto, već su u tom stanju očuvaju ćelije. Smagi stanje, da. E sad, napustili su svoje telo na 100 godina, 1000 godina, na hiljade i hiljade godina, u tim himalajskim pećinama duboko, da bi se vratili kada nastupe krizne situacije i da bi nastupili kao neki proroci i mudraci koji će osveštati ljude i pomoći da se izgradi nova civilizacija. To je drugo. I treće, može li civilizacija podivljati?
degradirati se, ići ne u smeru napretka duhovnog, nego da se skroz ono degradira i da se malte ne uništi, nego da prosto Razumela sam. da ode u smeru divljaštva nekog. Eto, ta tri pitanja. Pa vidi, obradovao si me ovim pitanjima zato što ja u poslednje vreme zaista nemam vremena da se bavim takvim pitanjima. Ja sam i rekla svojim pratiocima da je za mene u ovom ključnom trenutku svetske istorije mnogo bitnije da znaju svakog trenutka gde se nalaze, nego da im pričam te lepe priče. Doći će vreme i kada ću njih pričati, ali znam da su željni takvih priča, pa si mi eto, hvala ti pre svega što si mi dao priliku da malo izađem iz svog šablona, pa da pričam i neke druge stvari. Znam koliko se raduju na susretima kada govorim o ovakvim temama. Ja ih onda pustim da me pitaju baš sve što požele, pa nije problem. Tako da, idemo redom da li potičemo od Atlantiđana. Voldaševa sam negde davno čitala. Otprilike znam šta je, jako kratko šta je pričao, jer po meni je bio veoma opširana. Ja kad čitam takve knjige, ja to sve čitam onako samo na preskoke, na sitnice, šta me interesuje. Nemam vremena da to detaljno čitam, tako da znam samo ono što mi je ostalo upamćeno, što kažu srž srži. Ali ima tu stvari gde ću reći da ne može se reći da mi potičemo od Atlantića. Ovde ću ti u ovom pitanju dati jednu ekskluzivu za koju mislim da je niko u svetu do sada nije dao, niti je objasnio, niti mislim da je možda i zna objasniti. Eto, imaćeš čast u emisiji da dobiješ ekskluzivu o kojoj nisam nikada govorila. A evo, skoro u poslednje vreme čujem razne teorije, pa evo i Irena Sjekloća je neki dan iznela da je navodno na planeti postojao crveni čovek, pa su ga modifikovali Anunaki da bi radio u njihovim rudnicima. Besmislica, pogotovo od žene koja se među prvima nama bavila o temama vanzemaljaca i priča, verovatno je totalno zapadno krenula u indoktrinaciju, jer ovo samo zapad može napisati ovako nešto i pričati. Jer ja ću onda odmah postaviti pitanje, a ko je stvorio crvenog čoveka? Otkud on na planeti? Ne možemo kretati u objašnjavanjima od nečeg postojećeg. E sada, ako Zapad misli na Indijance kao crvene ljude, oni su jedini crveni ljudi na planeti, oni su došli na Zemlju negde pre oko više sada između 45 i 50 hiljada godina i kao što oni iznose, oni nisu sa Marsa. Oni su bili na Marsu izvesno vreme pre nego što su se spustili na Zemlju, jer su njihove planete bile porušene, pa im je to bilo ono što kažu trenutno boravište Mars, ali ne potiču sa Marsa. Vidiš koliko je to ogromnog neznanja, samo se uzimaju parčići i delići, slagalice i onda kad se to izvuče iz konteksta, to više nema nikakve veze sa logikom onih koji o tome znaju. Naravno, u tom privremenom spuštanju na Zemlju nije spušten samo crveni čovjek. Spušten je i crni i žuti čovjek. To su sve bile pridošlice sa porušenih planeta u ogromnom galaktičkom ratu. O tome govore vede jako precizno, a ja vede cenim iznad svega. Tako da, Atlantiđani su posebna priča. Sada ćeš videti koliko je to zamešateljstvo nastalo uopšte. Grci su tu odigrali ogromnu ulogu da naprave to zamešateljstvo i njihovim pričama koje su povezane potpuno. Njima je i Apolon Atlantiđanin koji je živeo na severu, govore o severnoj zemlji Dari, ovamo mešaju Atlantiđanin, pa sve su izmešali, to je užas. Tako da
Evo, ekskluzivno ću reći nešto što nisam do sada nikada govorila, a u svojim knjigama sam do sada obradila u prvoj, posebno u drugoj knjizi, tri teorije, koje su pre svega tri zapadne teorije o nastanku čoveka, koje govore o onom učešću vanzemaljskih rasa koje su nam dale svoje gene i tako dalje, da ne ponavljam te priče. A u petoj knjizi obrađujem članak nastanka čoveka u smislu humanoidnog bića celog univerzuma. A čovek je humanoidno biće, samo jedan prototip tih humanoidnih bića čijih varijeteta ima bezbroj u ovom univerzu. Ali karakteristika humanoida je što kaže da imaju glavu, dve noge, dve ruke i trupe. Sve drugo su varijeteti tog osnovnog humanoidnog tipa. Želim da istaknem da smo mi mlada rasa u odnosu na druge rase univerzuma koja se tek razvija i sve ovo detaljno, sva ova znanja opisujem, a ta znanja potiču iz hronika Akaše. To su bila tajna znanja koja su se davala samo posvećenima. To je ta velika, visoka kabala, ali i ti posvećeni su sve to dobijali samo na parče. Naprimjer, Blavatska, ja? Blavatska, da, Blavatska zato spominje, ja se oslanjam na da smo mi peta rasa, kod Blavatske smo već sedma, osma rasa. Ovde u hronikama Akaše se spominju korenske rase, i plus rase, tako da ako čovjek nema veliko predznanje, on to ne može tumačiti. Čak kada sam pretresala te hronike Akaše, shvatila sam gde je podmetnuto, gde je namjerno iskrivljeno sve, i onda sam to sve u petoj knjizi potpuno, što kažu, prepeglala da bi ljudi shvatili, zašto to pišem, da bi ljudi shvatili koliko je univerzumu potrošeno snage, volje, resursa, duhovnih energija i svega da se stvori biće koje smo i mi. A mi ne znamo da cenimo to što jesmo. Iz tog razloga sam upravo to pisala u prvom delu pete knjige. Peta knjiga, kad smo već kod nje, peta knjiga izgleda ovako. Nosi naziv Iza duge, četvrta je prelaz preko duge, četvrta je prelaz preko duge, ovo je nastavak Iza duge. Tako je. Zašto ovo govorim? Potrebno je imati ogromno znanje da bi se pričalo o ovoj temi. Vratit ćemo se sada na objašnjenje. Prema vedskom kazivanju, Atlantiđani, ali vidjet ćeš da tu nisu Atlantiđani, su naša rašanska, rasenska ili srpska rasa. To je ta arijevska rasa. Priča o Atlantidi počinje pre nekih 45.000 godina, kada je došlo do raseljavanja Anta, odnosno Srba, pod vođstvom vođe Anta, koji su baš sa teritorija današnje Ukrajine, današnjeg Donjecka, prešli u Atlantski okean, jer je nastupila ogromna zima i nije bilo resursa za život. Nastupila je glad. Oni su svojim vimanama prešli na ostrvo Antlanj, ne Atlantidu, Antlanj, koje je dobilo naziv po vođi Antu.
To ostrvo po meni se nalazilo između današnje Engleske i Francuske, nešto bliže Francuskoj obali. Prema tome, to nije Atlantida, to je Antlan i Antlanska civilizacija. Grčka je napravila pometnju sa Atlantidom. I ako tako gledamo, onda dolazi do kompletnog zamešateljstva. Pre 12.500 godina izbija rat između Antlanja i ostatka sveta, na koji ih nagovaraju reptili, i oni su ih praktično izopačili u potpunosti, kao što su uradili i nama kasnije. Sve se samo ponovilo. I deo njih je tada otišao u Severnu Afriku, gde su živeli i tada Srbi. To sve piše u trećoj knjizi. Svi ti putevi i šta se sve događalo. I praktično civilizacija Vinče, koja je preživela ta sorapska srpska civilizacija od vremena pre potopa, je bila sve negde do granica Alpa. Inače, pre toga cela Evropa se nekada zvala Benea ili Velika Benea i bila je u sastavu sa Velikom Asijom. To su Asi, Asija koju danas nazivamo Azija. Nikad granice nije bilo između nas, to je taj Kavkaz, onako neka prirodna granica, ali to nije bila granica jer su živela dva ista naroda, dva ista roda, tako da nikada granice između Evrope i Asije nije ni bilo. E sada, odatle Srbi nastavljaju dalje i mi pripadamo toj istoj civilizaciji Antlanja, ne Atlantide. Ta lažna grčka istorija je ovo sve sklonila da ne bi bilo Srba i da ne bi bilo ovog porekla, pa je to postala Atlantida. Sledi sad ponovni šok. Sad ću da pričam ko su Atlantiđani. Ali oni u grčkoj priči nisu ovo što sad ja pričam, nego Antlan je prenet u Atlantidu i napravljeno je totalno zamešateljstvo. Naravno, ne mislim da to nije namerno, zna se kome to odgovara. Ponovo sledi ekskluziva. Atlantiđani su rasa čovečanstva koja je stvorena potpuno odvojeno od ove naše današnje rase. Nas, ljudi koji pripadamo beloj rasi Arijevaca. Ne govorim o ranijim rasama. Koga interesuje koje su sve ranije rase posećivale planetu, od koga mi vodimo sve poreklo i kako to sve izgleda, neka čita moje knjige. To su ogromne teme, ja to zaista ne mogu sada da obrađujem. Ali što se tiče ove atlantiđanske rase kao korenske rase čovečanstva, to sam obradila kroz te Akaša zapise u petoj knjizi, tako da ima detaljno o toj Atlantidi. Međutim, opet ekskluziva, ostaci njih i danas žive na planeti, ali na dnu okeana. Na četiri mesta u okeanu postoje i danas, pa može se reći da su slični nama, ali se razlikujemo. Oni su više ribolikog izgleda i imaju krljušti. Opet jedna lepa vest, objavit će nam se u skoroj budućnosti, ali mi ni u budućnosti nećemo imati neke velike kontakte sa njima.
jer mi smo dve potpuno različite civilizacije i što je još gore, na potpuno različitim nivoima duhovnosti, postojanja, oni su daleko, daleko viša rasa i oni su negde po meni kraj petog, šesti nivo postojanja, tako da nemamo baš ni nekog jezika velikog za sporazumevanje, potpuno različiti koncepti civilizacija. Također želim reći, pošto sam ih opisala da su ribolike, da oni koji nešto čuju, a ne znaju istoriju ovako detaljno, da ih ne mešaju sa narodom Nomo, koji se pominje i pogotovo kod afričkih plemena, oni su ribolika stara civilizacija koja je u više navrata posećivala planetu Zemlju, ali opet nemamo zajednički koren sa njima, iako su i oni humanoidne rase. Eto, ovo pitanje ću završiti. Znači, Antlan i Atlantida nisu iste civilizacije. Atlantiđani su jedna civilizacija, a Atlanti su civilizacija koja ne potičemo mi od njih, nego su oni naši daleki preci. Evo da konačno elaboriramo do kraja ko je ko u priči. Tako da ovo što sam rekla sada, ja mislim da li uopšte postoji vrlo mali broj ljudi na planeti koji bi znao da ovo objasni na ovakav način. Ja sam jedina za sebe, ali verovatno još neko zna ovo, ali ja nisam zaista do sada naišla ni na šta slično od ovih priča. Ovo su sve moja znanja koja su nastala iz sakupljanja ogromnog prethodnog znanja. Idemo sad na ovo sledeće pitanje. Postoji li ovi duhovnici u Samadiju? U Samadiju, da, u himalajskim pećinama, da. To je malo ovako nevešto koncipirano pitanje, ali ću objasniti redom da bi sve bilo jasno, jer i tu postoje ogromne razlike. Nisu samo neki retki duhovnici u samadiju, ima i drugih koji koriste to samadi stanje, a to je stanje kada se napusti fizičko telo i ono je u jednom dubokom stanju hibernacije, a duša je u višim nivoima postojanja. Evo, to sam objasnila sad šta znači to pre svega samadi stanje. Znači, tu je samo ostalo telo. Idemo sada redom. Prvenstveno, spomenuo si pećine Himalaja. U njima se nalaze ti, kako si ih nazvao, duhovnici. A ja ne bih rekla duhovnici, nego to su pojedinci iz viših sfera postojanja, koji su ostavili svoja tela ovde na zemlji iz svojih posebnih misija. Oni, kako sam rekla, odlaze u svoje sfere, to su viši nivoji postojanja, dok ovde zadržavaju ta tela u stanju hibernacije do vremena kada oni odluče da se u jednom trenutku ponovo vrate u njih. E sada, ovo nisu duhovnici, jer oni spadaju u visoko razvijena bića koja ne možemo nazvati duhovnicima u našem smislu znanja, jer oni imaju svoje ciljeve, odnosno misije koje su većinom vezane za to da ljudima omoguće ogromna znanja za više nivoe postojanja, ali kada dođe vreme za to, znači ne mogu oni to tek tako odlučiti, nego mora da dođe vreme i sazrevanje naše mlade ljudske civilizacije da bi oni mogli da dalje nastave svoju misiju. Evo, ovo je možda neko najlepše objašnjenje.
ali duhovnici za mene su više religijski pojam. Možda bi pre mogli te duhovnike nazvati avatari, jer duhovnici podrazumevaju mnogo toga, ali u ovom pitanju se to pre svega može odnositi na neke avatare. Tako da, što se tiče ovog dubokog samadija, kada si spominjao Muldaševa, ja ne mogu sada da se setim je li on pričao baš direktno o tome, ali znam da se tu nalaze upravo pripadnici lemurijanske rase, davne lemurijanske rase, koja je takođe jedna od korenskih rasa čovečanstva i o kojoj sam pisala takođe u petoj knjizi, opet iz tih znanja Akaše. Za lemurijance se može reći da su bili izuzetno duhovno napredna civilizacija. Toliko napredni da su upravljali i trenutkom svoje smrti i odlaskom u druge više svetove, nisu umirali na način na koji mi umiremo danas, to je nešto drugačije. Pisala sam o tome, neka čitaju, ali za njih je karakteristično to da su živeli u skladu sa prirodom. Upravo ova peta buduća rasa čovečanstva će živeti upravo u skladu sa prirodom, tako da će tu nam biti itekako potrebna pomoć lemurijanaca, ali vidjet ćemo kako će to sve da se organizuje. Međutim, rekla sam, oni nisu naša sadašnja korenska rasa. Koliko znam, možda neki neznatan deo lemurijanaca i danas živi ispod zemlje. Čak možda mislim da je Rama upravo bio njihov pripadnik na planeti. Njihov ulaz se strogo čuva, baš ulaz za lemurijance koji žive u tom samadhi stanju je u Kailaš piramidi na Himalajima. Zato ona ima te ogromne energetske nivoe oko sebe da joj je teško prići i boraviti u njenoj blizini duže vreme. E sad, ono što si rekao, jedan od njihovih zadataka je očuvanje genofonda čovečanstva. To jeste tačna formulacija kako je izneo Muldašev, ali ja nisam kod Muldaševa uopšte videla da li on dobro razumeo o čemu i sam govori. Pitanje je kog genofonda čovečanstva. Oni ne mogu da čuvaju genofond naše rase i našeg čovečanstva. Oni mogu da čuvaju genofond svog čovečanstva. I ja opet tu neću da upadam u zablude šta je neko rekao, nego imam mozak pa razmišljam. Da, što bi čuvali naš genofond? Taj genofond, pa normalno, taj genofond čovečanstva je genofond lemurijanske rase koja će se verovatno u nekom broju možda vratiti ponovo na planetu kada bude zaživela ta peta rasa u onom budućem zlatnom dobu za nekih 150 godina i kada će oni, ili 500, nije važno, ovo doba će trajati par hiljada godina buduće, tako da će imati vremena možda da dođu i obnove lekcije koje možda još žele da prođu na ovoj planeti, ali svakako će to biti u vreme kada i ova peta rasa daleko uzraste, ne u ovom momentu. Prema tome, po meni to nema nikakve veze sa očuvanjem genofonda čovečanstva. Znam da se čuva genofond biljaka u Norveškoj, a ko čuva genofond čovečanstva je pitanje na koje zaista ne znam ko zna odgovor. I koji genofond čovečanstva se čuva? I kakav? Da li ovaj iskrivljeni ili onaj ne? Dalje si imao pitanje... Može li civilizacija podivljati? Da bi se vratili ti proroci kada nastupe te neke krizne situacije. Evo sad sam objasnila, ne. Nisu u pitanju krizne situacije, oni bi se mogli vratiti samo u vreme prelepe situacije kada bi mogli da ostvare svoje dalje lekcije učenja. Čak sam rekla,
bar za 150, 200 do 500 godina nema priče o njihovom povratku. A ovo što si rekao sve mi zvuči na nečiju interpretaciju, da je neko o tome već pričao. A ti duhovnici koji se vraćaju, oni se vraćaju isključivo po sopstvenoj želji, a ne kada za to dođe neko potrebno vreme, tako da ni to nije neka srećna formulacija. A ko bi bili i kada bi došli na ovu planetu, kada bi oni odlučili da dođu, to zaista je iluzorno o tome razgovarati, reći ću da neka pričaju o tome oni koji pričaju o tome, ja to sve ne vidim tako. I pre svega i nisam sigurna u tačnost takvih informacija, meni više deluju spekulativno, ali što se tiče tih duhovnika koji dolaze sa misijama na zemlju, njih ima svako vreme, kao što je to bio i Hrist. Ali Hrist, odmah ću reći i verovatno razočarati mnoge u religijskom smislu, u kom ga mi očekujemo, po mom mišljenju, verovatno neće doći. Jer on po meni zaista nema više nikakvu potrebu da silazi u ovu civilizaciju, a posjetit će nas svakako druge vanzemaljske civilizacije, o tome ko, bar koliko ja mogu da dokučim, pišem na kraju pete knjige. Ovo je zaista moj lični stav i preporučujem da svako misli o tome na način na koji želi ili možda ću lepše reći na koji ima potrebu. A nama više ne trebaju proroci. Zašto ovo govorim? Mi smo rasa koja je kreirana u onom prvobitnom, u prvobitnoj zamisli naših duhovnih energija koje su nas kreirale kao ljudska bića planete Zemlje. Mi smo rasa koja je potrebno da sama evoluira bez ičije pomoći. Tako smo zamišljeni. I nema više pomoći proroka, svetaca, religija, Biblija. Ja sam se zato sa religijama obračunala u četvrtoj knjizi, jer smatram da su one kočnica napretka čovečanstva. To čovečanstvu više nije potrebno, a jedan novi vid življenja kroz drugačija znanja povezanosti sa onom energijom koju mi smo do sada kroz religije zvali Bog, takođe obrađujem u petoj knjizi. Znači, to je neka nova duhovnost, nikako religija. Zaista, oni koji ne budu mogli ovo da prate i da shvate, neće ući u novo doba. Eto, toliko. I ovo posljednje levela, može li civilizacija podivljati i degradirati? Da. E pa, na ovo pitanje ću odgovoriti, dobrodošli u klub. Da. Upravo današnja ljudska civilizacija. U odnosu na to gde je nekada bila, danas zaista možemo reći da je, ne možemo reći baš podivljala, da je otišla daleko unazad, pa skoro do divljaštva, evo vidite kad nam sve mogu svašta da rade i da nas ubede da je to za naše dobro, pa šta hoćemo više od toga? Pa je li to nije malte ne pred divljaštvo? Ajde. Užas. Sad ću ovo malo i obrazložiti, da ne bude da smo samo mi ljudska rasa podivljali. Podivljalo je mnogo rasa u univerzumu, ne divlja samo naša rasa, da nam bude malo lakše. Jel? Događalo se to i drugim civilizacijama. To su bile ili civilizacije koje su bile uništene u tim galaktičkim ratovima, pa su morale da se razvijaju pod potpuno drugačijim principima življenja i naravno onda je za takve civilizacije kretao proces devolucije.
odnosno vraćanja unatrag. E sada, postoji i drugi način, a to su civilizacije koje su same sebe uništile razvojem tehnologija za koje nisu bili dorasli. Evo, mi se sada u ovom trenutku upravo nalazimo na pragu toga o čemu sada pričam, razvojem tih nuklearnih oružja koja mogu svakog trenutka uništiti ovu civilizaciju. Pa i preživali, više ne bi bili to što smo mi danas. Evo, upravo smo mi na pragu onih civilizacija koje su sebe samo uništile. Danas može se reći da još uvek postoje predstavnici tih ranije uništenih civilizacija na ovoj planeti. Oni također žive u podzemlju, to su one poznati reptiloidi, zatim to su gušteri, zatim ima i zmijolikih, tako da možemo reći da oni i dalje pokušavaju da očuvaju neki tok svoje davno izgubljene civilizacije. To su nama već sada dobro poznati sivi. O sivima znamo, nije da su nam nepoznati. Sivi su nam toliko očigledan primjer kompletne degradacije. Njihova planeta je uništena u ratu i oni su održavali život na njoj, međutim život na njoj je postao sada već nemoguć jer ona se potpuno gasi, njeno sunce se gasi i suviše je zatrovana, tako da oni već milenijumima se raseljavaju sa svoje planete i naravno jedno od najboljih utočišta im je planeta Zemlja. Oni nisu tu odskoro, oni su tu odavno. Na njih nas je čak upozoravao i Perun kada je dolazio pre 50.000 godina i to baš našu rasensku rasu, da ne podlegnemo sivima kao slugama reptiloida. I to ima divno u njegovim pevanjima, to ima u drugoj knjizi mojoj, pa onda mogu da vide kada smo mi već upozoreni bili na njih. A ono što je za sive strašno jeste, za njih je smrt konačna. Oni nemaju reinkarnacije i zato se i jako boje i uvek se kreću u grupama. Uplašeni su, degradirani su, nemaju genitalija, ne mogu da se razmnožavaju i njihova rasa je kompletno ugrožena. Oni na planeti Zemlji pokušavaju da se spoje sa našim DNK materijalom, međutim, mi smo potpuno nekompatibilne rase, jer ne potičemo iz istog korena. Sivi su insektoidna rasa, a ne humanoidna rasa. Ja sam se još pre 15-20 godina u raznim časopisima susretala sa teorijama, kada se počelo pisati o sivima nešto više, da su oni mi iz budućnosti i da su došli ovdje na planetu da nam pomogu. Molim vas, nemojte verovati u takve nebuloze. Upravo i u ranijim videima i u knjigama ističem, oni su insektoidna rasa i unakaženi su upravo od reptila koji su i nas unakazili da im budemo sluge. Reći ću da su možda religije učinile veliko zlo ljudima kada su nas učile da budemo dobre sluge svojim gospodarima, ali nam nisu rekli ko su naši gospodari
i nisu nam otkrili na pravi način ko su bili naši gospodari kojima smo trebali biti dobre sluge, ali tu postoji šifra, evo, upravo o toj degradaciji ljudske rase, koja je bila dominantna vladajuća rasa na planeti, sad smo odjednom postali sluge. Eto te degradacije o kojoj govori i religija i također o svemu ovome što sada ne mogu da pričam, jer to su ogromne teme, sve je lepo objašnjeno u četvrtoj knjizi. Prelaz preko duge. Zato se i zove prelaz preko duge, kada se oslobodimo onoga što nas drži s one strane duge i razvoja, preći ćemo u ovaj deo iza duge koji opisuje budućnost. Ja sam također, evo opet ovdje jedna ekskluziva, ja sam također jedinstvena u tvrdnji da nam je podmetnuta laž da su nas kreirali Anunaki. To je potpuna besmislica o kojoj svi pričaju. Ja jedina pričam potpuno drugačije. Zašto je to laž? Zato što su nam kod Anunakija podmetnuli slike naših drevnih. To je bela rasa, a ne Anunaki. To je naravno tendenciozno urađeno i onima koji vladaju zemljom i te kako ide u prilog ovo verovanje da smo mi čeda Anunakija, jer i oni su ti koji njima služe. Odnosno, bolje reći, njihovim malobrojnim predstavnicima u podzemlji, jer oni su otišli. E sad ćemo da vidimo ko su Anunaki. Kratko, završavamo uskoro za par minuta. Ovo su teme zaista koje, evo, ekskluzivno iznosim u tvojoj emisiji. Mislim da će ovo zaista zanimati ljude. Anunakija, oni su reptilska vrsta, ima ih preko 100 vrsta, ali svega nekih 4-5 vrsta su vrste koje se ubrajaju u Anunakije i spadaju u najrazvijeniju reptiloidnu vrstu. Anunaki su članovi naše konfederacije galaktičke i nisu više ratovorni, ne vode ratove sa ostalim civilizacijama. Sve drevne skulpture koje gledamo kroz stare civilizacije sa onim guštorolikim glavama i zmijolikim glavama i repovima odnose se upravo na Anunaki. Oni su otišli sa zemlje negde od pre oko 3000 godina. To je ono 2000 godina pre nove ere, kad postoji jedna kompletna pauza nedešavanja na Bliskom istoku i ne zna se, odjednom nestaju mnoge države, ništa se ne zna šta se događalo 2000 godina u tom području. Dogodilo se to da su izazvali rat koji su poveli baš sa te Golanske visoravni, gde su preko nuklearnim oružjem gađali babilonsku civilizaciju koju su uništili, i te kako dobro uništili, i ti otrovni vetrovi su se jednostavno, verovatno Božijom promišlju, okrenuli prema Golanskoj visoravni. I kada su shvatili da će sami sebe potrovati, posedali su svoje letelice i otišli. Od tada ih nema na planeti. To je znači nekih 3000 godina, ako je uopšte tačno ovo računanje vremena, 500 godina, 1000 gore dole, to je opet posebna priča, ali po ovoj današnjoj matematici neka bude takva, jer mi više ne znamo u tim lažima istorije šta sve možemo donekle uzeti za istinu, ali evo otprilike govorim o tome. I naravno čujem da sada mnogi pričaju da će se oni vratiti. Ja ne verujem da će se vratiti, a ukoliko bi se i vratili, mogli bi samo da u ime Svetske galaktičke konfederacije da nam se izvinu za to što su nam uradili i što su nas unakazili,
i što su nam onih 12 DNK lanaca spustili na 2, što su nam isključili 90% mozga koji sada nazivamo traš i jednostavno svih tih 90% mozga će se u budućim generacijama polako obnavljati s posebnim svetlosnim kodovima koji pristižu na planetu, ali to je dug proces, to se ne može dogoditi preko noći kao što neki pričaju, e sad se probudimo pametni, kako da ne, to će trajati generacijama, ali u svakom slučaju sada nam kreće regeneracija, odnosno resetovanje ljudske civilizacije, kako god hoćemo, i povratak na više nivoe sa kojih su nas skinuli upravo reptili da bismo i mogli biti sluge. Naravno da je najviše osakaćena arijevska rasa, ali pored arijevske rase, za kraj ću reći ko su zaista njihove sluge, jer ovo je ključ problema koji danas živimo na ovoj planeti. U drugoj knjizi opisujem crne rase Dravidije koje su krenule u izbeglištvo u zemlju Kuš, davnu zemlju Kuš, danas Etiopiju. Tu je jedan od onih takozvanih rajeva. Rajevi su bili u Indiji, a to je bilo upravo genetsko modifikovanje crne rase. Upravo su tu civilizaciju, ne samo Dravidije, nego i crne rase Egipta i rase sa tog područja Afrike, genetski modifikovali reptili. Ono što želim reći sada, tu je upravo rođena siva podrasa čovečanstva ili Židovi. Zato se Etiopija smatra drugom zemljom Židova. I zato se ona davna Biblija i stare relikvije čuvaju baš u Etiopiji. Sada je jasno da oni i dalje služe tami i svojim bogovima i nažalost možemo reći skoro su pa uspeli u tome, a nažalost mi kroz Bibliju se upravo molimo jednom od njihovih bogova, Jahveu, koji se pominje u Bibliji. Reptiloidu. I završavamo svoje molitve sa amin. Odnosno amen, kako kažu na zapadu, je li tako? A pošto oni vole sve da čitaju na traške, ja nisam imala mira, htjela sam da vidim šta znači to amen, pa sam ga pročitala od pozadi. Nema tog Boga kod nas. Podmetnuto nam je sve i svašta na što mi ne obraćamo pažnju. Zašto sve ovo pričam? Pričam da shvatimo koliko smo degradirani u odnosu na rasu koja je imala zvezdane kapije i putovala univerzumom. Gde smo mi sada od toga? Koja je imala 16 DNK lanaca, koja je bila moćna, kojoj su sve tajne o kojima mi sada pričamo predstavljale normalan život. I telepatija, i teleportacija, i razne moći, i samoizlečenje, i sve smo posjedovali. Evo, zašto sam na početku rekla dobrodošli u klub. Mnogo je strašnije nego što i zamišljamo. A svakako, zašto sam govorila upravo o ovoj sivoj podrasi, dok se ona ne uruši na ovoj planeti, jednostavno dok ne odu sluge
reptilskih gospodara neće moći na planeti da se krene u neki novi poredak. Da se to događa na planeti, pričam kroz sva videa, pomaci su veliki, Istočna alijansa, ne mogu reći da je potpuni spas čovečanstva, ali Istočna alijansa nudi veći napredak čovečanstvu nego što to možemo uopšte očekivati od ove potpuno trule, pomanjitale, poludele, sionističke oligarhije Zapada. Tamo nemamo šta da tražimo, ovde bar nešto možemo da se nadati. Naravno, bit će vremena. Ja sam i prošle godine i na predavanjima i u videima govorila o svim prednostima i o promenama i Ujedinjenih nacija i koje dolaze nove strukture i tu je zamišljen, u stvari Gesara i Nesara, to je jedno te isto, Gesara u Americi, Nesara za ostatak sveta i ostalo, ali o svemu tome i o tome iz kojih civilizacija vuku najkvalitetnije što je doneseno na planeti za dobrobit čovečanstva, oni sada na osnovu toga izvlače i donose zaključke na osnovu kojih treba da se uredi celokupna buduća civilizacija čovečanstva. Svakako će biti lepša, svakako ćemo lepše živeti. Na ovo se više ne možemo vraćati, ovo je bilo dno dna. I više nema dna, sad moramo da se uzdižemo u razvijeniju civilizaciju, u bolju civilizaciju i verujte, sve što se događa na planeti, koliko god delovalo strašno sa neke tačke gledišta, sve na kraju ima svoj viši smisao. Sjajan intervju, Lela. Dovoljno. Iznela sam toliko podataka, toliko činjenica, kao što i uvek radim u svojim videima. Zato mi kažu da moja videa bar dva puta treba preslušati, jer su uvek prepuna podataka, ali to sam ja. Ako sam naučila pratioce da im uvek dajem maksimum, trudim se da to održavam koliko god mogu. Sjajno, Lela. Sjajan intervju od samog početka. Hvala ti na vremenu, hvala ti na svim informacijama. Verujem da se ljudima dopalo i verujem da su mnogi ostali evo do samog kraja. Još jednom ću posetiti, dole imate u opisu videa Leline mreže i kontakte. Ispod toga imate moje mreže, pa eto, zapratite nas da vidite i buduće objave i buduće intervjue. Lela, još jednom hvala i svako dobro svima. Vidimo se u nekoj sledećoj emisiji. Hvala tebi na pozivu. Ti znaš takođe da imaš za sada još uvek jedini moje pravo ekskluzivno da gostujem u tvojim videima. Ti znaš da ja ne gostujem ni na kakvim drugim kanalima, sem na svom. Tako da evo, još uvek poštujem taj naš lep odnos i saradnju i svakako mi je bilo zadovoljstvo. Pozdrav svim našim pratiocima. Jako mi je drago i hvala. Hvala sve najbolje svima želim i poručila bih svima, samo molim vas bez straha. Krećemo se ka predivnoj budućnosti, a ovo vreme čišćenja moramo proći samo da poželimo svi da traje što je kraće moguće i sve će biti u redu. Pozdrav svima još jednom. Svako dobro svima.